Okay, ću čuvam leđa, ajde. Ule drop moram na... Jesi ga pogodi bar jednom? Da. Mrtav. Ubio sam ga. Bro. Sad da li su oni, nemam pojma, možda i jesu. E sad, ovaj će misli da mi idemo da lutamo. Međutim. Malo je. Šta si ga pogodio, u head ili? Jela dva puta. Dobar je bullet drop odavde, baš se mora malo naviknuti. Da. A dobro, on ne čuje odakle ti rokaš. Nema, frajer zuje. Ajde, idem ja na policiju i vamo desno ću da pođem. Idem ja s tobom. Ajde. Desno. Da, desno sam. Jao, spuši se frame. Tebe ne vidim. Ja sam u onoj maloj kućici. Policijski. Evo vidiš. Čujem te. Sad kod. Samo na skale ili? Ne. Zato što će, ovaj će da zna da ćemo da idemo da... Hoćemo u armori da uskočimo ili šta? Da, može. Čujem nekog. Čuješ? Čuo sam nekog gore na katu. Da, čujem. Gore, gore. Dvojice mislim. Ajde ovdje, ovdje, ovdje. Još jedan gore. Da. Da, čuje se. Tu odmah iznad nas. Mislim da je na stepenicama. Dvojica. Hoćemo do armorija kao. Da. Če? Gore. Mislim da je trap u armariju, znaš. Aj bolje da ga navatamo sad dok trči gore. Nije vamo. Eno ga, eno ga, eno ga. Low je. Beži okolo. Beži okolo. Jurim ga ja onim putem. Ubio sam ga, u ofisu je. Ubio sam ja još jednog. Nimaš. S kalašem sam ubio, to jest ima kalaš. Pun ima kalaš. Leš jedan. Ne znam, ja sam ovog ubio, ovog nismo jurili. Znaš sam stanak, metka. Lutao sam ovog, uzao sam ovog. Ja trčim po ofisu, tako da... Ajde. Po kom ofisu misliš, po ovom? Jesu ti u... Imaš kacigu? Ne. Mrtav sam, dvojica u ofisu. Još dvojica. U ofisu? Da, znaš tamo gdje ona mala sobica sa staklom? Dobro. E tamo, jedan ti nema hlače. Jedan ti nema hlače, jedan se kempa s kalašem unutra. Ja sam to klovi, htio sam te pitat, isto ti možda... Htio sam ga odmah ubit, znam da neš majicu. Da. Ova krivna, nisam to ga igra. Znaš onaj ofise, tamo šta lutaš po malim ormarićima. Za loot. Ladice. Vidim ga, vidim ga, vidim ga. Mrtav jedan. I zadnji ti je onom staklenom. U onoj staklenoj prostoriji.
Tamo di ti je samo jedna ladica, prevrnuti stolac i staklo oko toga. Vidim ga, vidim ga, vidim ga. Mrtv. Jesi ubio su? Da, mrtvi su. Cijeli klan. Ubili smo cijeli klan. Jesi ljudi, alo, e. Brate. Jesi ljudi. Molotov trap sam našao, alo. Aj, lutaj sve, nema više nikog stari, 100%. Čekaj, ima ovo što ima. Ima ti 15-6 metaka. Uzmi sve, lutaj sve sta. 30 round 10 mm. Ali ovo je novi šanđer, znaš. To je za MP5. Da, ali nema MP5, ili ovo ima MP5, da vidim šta je imao. Ima MP5. Koga jebe, uzimaj kalaš AT-15. Brate, moram da uzem MP5, jebote. Sunim kakav je. Ozbiljno MP5, brate. Vidim kakav je. Sa prigušem MP5, ne, nema. Previše bučam. Ne sviđa mi se. Bili smo cijeli klan. Eto, bar sad imam dokaz da bolje igram u njih, ako ništa drugo. Ja dolazim, ja sam prešao Brightmoor most. Ajde. Sve lutaj, i onda se odio kempat na...